Razumeš? Ja danas u emisiji sedim i mene sad ne pita ovim rečima. Te nije malo blam zbog svega ovoga? Ja ne znam šta da je odgovorim. Gledam one ljude. A šta treba gaš? A te nije malo blam da pitaš mene, ja me blam? Oni gledaju u mene... Te nije blam da zoveš prostitutku u emisiji. Pa ona je znamenom. Neću još, ne, meni je sad nju voli, majke me nju gotim, kapiram, to je njen posao, razumeš? Ali... Ja gledam u njih, oni u mene. Ja u Kiju, Kija u mene. Ja u Sanju, Sanju u mene. Ja ovako, zanemela. Znaš šta da kažem? Šta da kažem? Boli te, boli... Ja sam odgovorila ovako. Rekla sam... Ne, pitala me da te nije bila sramota, kada sam rekla... Ranije me bila sramota. Ranije sam uporno sebe krivila i govorila i sam povredim. Rekao, ali svaki put kad to pomislim... I onda pogledam u njega, pored sebe, u njegovu prelepu lice, on svaki put kaže...